I kako se tata spremio, napunio tata paket. A di je? Ja što je lepa torta, čija je ovo torta? Moja. Čija je ovo torta, Petra? Moja. Reci, moj Mickey Mouse. Ja Maus što lepa. A izvini Petra, šta je ono tamo drugo? Treba torta. Kako ove gore klijente? To ti. Ja ću da kasnije završim. O, rakete. Onda uvali go kameru. Ja šta je ljudi ovi? Ritor! Jao i Kitty, Hello Kitty. Nemoj konje, ne konje. Na dupe. Tamo iza, bije tamo dalje. Ovo je Juđine. Tamo iza. Podavit ćemo se ovdje, nemaš pozna otvorimo je. Ajde, počinjem pališ tamo neka mađe tamo tamo jelu. Dijana paliti. Ja nisam način, ja sam lepti. Ja sam pi. Ajde prođemo mi. Jugo. Čekaj, da pališ. Ne, tamo se pali 2 dana. Presti koji ide se. Divan dan. Ej, pali ti stane tamo, neću staviti. Pali sam. A ne, ovo je loše sad. A Petra ti baš puniš godina, sve rekao. Divan dan. Ajde pevamo. Ne, može ovo smijamo, nije pa je rekao da može. Nije pa je rekao. A onda palimo, pa pustimo pesmicu. Vodi sve. Pa nismo ja i puno. Nas ne treba vati. Dobro. Ima još ovaj dio. Sada vidimo kako se ovo peva. Ovo snimaj, ovo sve, ovo tamo skupa sve. Sve ljude koji su. Dobro, snimaj mamo i Dijana. Ovo, Napravi. pusti tamo od babe, dede, dečki, dečki. Pa svim se nismo dobro. Ćemo pali mačeva. 3, 4, sad vas pevaš. Divan dan, našoj Petri rođendan, živela, i srećna nam bila, živela, i srećna nam bila. Sanuje divan dan,
donosi. Oba! Ti si svaki najveći. Spremit ću ti što je red. Kafu, piće, sladove. Neću skupe potpune. I pored tebe imam sve. Hoću jedno da mi daš, samo možemo se daš. Pa se ne kupuje. Sasvim jednostavna stvar. Sebe zapuni na dan. Znači tebi se da mi kažeš što ti bio se sa ovim da radi svoju vodka. Ostaje za uspomenu zajednička vodka. I niko neće vidjeti. Tačno si niko nisi vidjeti. Ostaćeš do mene da mi spreme i dan. Sve će ti rođena. Dosta je bilo. Dosta je bilo. Hoćemo još? Ajde, ajde. Nemam, ovdje bi vidio, Danas nam je osvanulo srećan dan, da ćemo se opamtiti svi. Naše priče slavit ćemo rođendan, poklone lepe da ti čestiti. Oba, nek ti srećan, tebi nove rođendani. Teraz ti, evo ja, nek ti srećan, drugi ljudima smijan. Ajde ti! Ajde! A morate da čuče! Mora nije moj. Ajde ovako! Ajde, kađe on! Skači, rasti, trči, smej se na sam glas. Sa tobom se radujemo svi, svi. Ajde, srećice na spremne.